Reč ima zamenik predsednika poslaničke grupe Srpska radikalna stranka, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice. Dame i gospodo narodni poslanici, u petak i danas imamo 16 predloga zakona koji su nekako blisko vezani sa zakonom o budžetu i od tih 15 predloga 13 su izmene i dopune, odnosno 16 predloga, 13 su izmene i dopune zakona, neki se menjaju čak 17 puta. I to valjda dovoljno govori o tome da su ovi predlozi loši i da sve ovo o čemu ste vi ovde danas, gospodo ministri, govorili, treba menjati iz korena. Takođe je važno da napomenemo da ćete vi za neki dan usvojiti i zakon kojim se povećava taksa za takozvani javni servis, koji sve jeste, samo to nije, da je danas poskupela struja za 3,9%, pa niste nešto dobro sinhronizovali, trebalo je bar da sačekate da ovo povećanje penzija ili povećanje minimalne zarade i ovo povećanje zarada u javnom sektoru, pošto ste očigledno lepo uklopili da se ta povećanja ponovo vrate u budžet. Znači, ništa od povećanja potrošnje, što je vaša priča u javnosti. Ministar je govorio o platnim razredima i ova tri zakona koja se odnose na plate u lokalnim upravama, republici, autonomnim pokrajinama, pa neće biti da je onako kako smo čuli od ministra. Prvo, platni razredi u Srbiji ne postoje. Platni razredi se obećavaju već punih, evo, 19 godina. Vi ste, ministre, rekli da se u nekim drugim zemljama ta vrsta reforme priprema više od 10 godina. Evo, u Srbiji 19 godina. Svaki ministar i svaki predsednik vlade su kao jedan od prioritetnih poslova obećavali platne razrede. Vi kažete da se od 2007. godine u Srbiji primenjuju u lokalnim samoupravama platni razredi i da se na osnovu kvaliteta rada usklađuju plate, odnosno povećavaju zarade zaposlenih. Prvo, to nisu platni razredi, to vam je svakako jasno. Postoje neka ocenjivanja koja su sve više nego realne ocene, gde nemate egzaktnih podataka na osnovu kojih neposredni rukovodilac ocenjuje zaposlenog, i onda je tu toliko zloupotreba u lokalnim samoupravama da je to prosto neverovatno. Od ličnih interesa, ličnih afiniteta, ličnih eventualnih svađa zavisi da li će neko dobiti ocenu 3, 4, 5, 2 i tako dalje. Dakle, ne možete vi reći da postoje te neke merodavne ocene, vi ih još nazvaste platnim razredima, što naravno nije tako, gospodine Ružiću, i vi to dobro znate, ali lepo zvuči kad se ministar tako pohvali, pa onda ljudi misle, vidi, ovi stvarno nešto rade. Dakle, ako nemate precizno navedeno na osnovu čega obrazac koji neko popuni i na osnovu tog obrazca mu se plata smanjuje ili povećava, sve drugo je pričam ti priču i nešto što jednostavno nema veze sa realnošću. I vi ste ovde takođe pričali koliko je mnogo razloga zbog čega se mora pomeriti primena ovih zakona za još jednu godinu. Dakle, ne postoji nikakav razlog. Jednostavno niste uradili to što ste obećali. Obećali ste platne razrede, svi ovi zakoni su vezani za platne razrede, vi ih niste uradili i tako se lepo kaže, izvinite narode, izvinite narodni poslanici, nismo ništa uradili, prosto moramo produžiti rok. Morate, vi ovim zakonima se mora produžiti rok, to nije sad stvar da li neko hoće ili neće. Samo obrazloženje treba biti onako kako zaista jeste realno stanje.
Dakle, radi se o platama u javnim službama, radi se o platama koje svakako ni ovakve kakve su i sad sa tim nekim povećanjima su daleko od nečega od čega može realno da se živi, a pogotovo kada ovo kažem, mislim na nameštenike. To je najveća grupa zaposlenih u javnom sektoru, u lokalnim samoupravama, u administraciji autonomnih pokrajina, u državnoj administraciji. Ti ljudi jedva da dobijaju platu u visini ovog takozvanog minimalca. Minimalca koji je 30.022 dinara, još uvek nije, još je 27.022 dinara, tek posle 1. januara će biti 30.022 dinara, i koji je za 7.000 dinara manji od od minimalne potrošačke korpe, ne od prosečne, već od minimalne. Penzije su tek, najniža penzija je za tri puta niža i više od tri puta niža od te najniže potrošačke korpe. Tako da vi, gospodo, niste socijalno odgovorni, da vaš budžet koji ste usvojili nije socijalno odgovoran, da je sve ovo što vi radite u ovom poslednjem periodu vezano za buduće izbore, pogotovo je to predlog zakona o agencijskom zapošljavanju, odnosno za buduće predizborne kampanje. Agencijsko zapošljavanje, valjda znate, postoji i sada. Ja mislim da to vama nije novina. Postoji, gospodine Đorđeviću, lokalne samouprave po Srbiji, 80% njih su osnovali agencije. U te agencije smestile sve one koji su bili zaposleni u vreme prethodne vlasti. I u tim agencijama primaju mnogo manje plate od onih koji primaju zaposleni u državnoj, u lokalnoj samoupravi, i naravno nemaju ni jedno od tih prava koje vi ovde sad, eto koliko toliko, ovim zakonom predviđate. I svi ti ljudi su, znači, samo premešteni, dobili raskinut ugovor o lokalnoj samoupravi i premešten u agencije. Dakle, nemojte da mi kažete da to ne postoji, kad to svi koji nas sad gledaju znaju i svi koji ovde sede u ovoj sali znaju. Sad, ako neće da kažu, ako je to državna tajna, evo, mi je otkrismo. Dakle, agencije postoje. Ovo što vi sad predviđate ovim agencijskim zakonom o agencijskom zapošljavanju je nešto što se tiče nas srpskih radikala, što je apsolutno nepotrebno. Apsolutno nepotrebno. Vi kažete da se ovim zakonom radno zakonodavstvo usklađuje sa međunarodnim standardima, sa nekim evropskim standardima, međunarodnim, da, dobro, mi smo nešto ratifikovali i tako dalje, ali ministre, u tim zemljama sa kojima se vi upoređujete, mi bismo se u ovom delu rado upoređivali, ali ne ide. Tamo je socijalna pomoć veća od naše prosečne zarade kojom se vi hvalite unapred od juna da će do kraja ovog meseca biti 500 evra. Tamo je socijalna pomoć u svakoj od tih država te razvijene Evrope veća od te naše prosečne zarade. Tako da mi ne bismo trebali baš da srljamo da se po svaku cenu upoređujemo, odnosno da usklađujemo svoje zakonodavstvo. Mi treba, odnosno vi treba, ministre, da skinete zabranu zapošljavanja u javnom sektoru. Taj predlog zakona nemamo, a to treba hitno da uradite. 3 godine to obećavate. I sad kažete, premijer Ana Brnabić kaže da će zabrana zapošljavanja biti skinuta, ali će komisija određivati ko i gde treba da se zaposli. Nije šija, nego vrat. Dakle, nema slobodnog zapošljavanja. Kažete, premijerka kaže,
kako ko bude otišao u penziju, zapošljavaće se novi ljudi. A ne radi se to tako stihijski. Radi se tamo gde treba. Mi kad kažemo da treba skinuti tu zabranu, onda se pre svega rukovodimo onim što slušamo od vas ministara ovde. Vi ministri nama, narodnim poslanicima, kukate šta god vam kažemo da nešto ne funkcioniše, vi kažete nemamo inspektora, nemamo građevinskih inspektora, nemamo inspektora za rad, nemamo budžetskih inspektora, nemamo zdravstvenih inspektora, nemamo prosvetnih inspektora i činjenica je da nemate tržišnih i tako dalje. Činjenica je da nemate. Ne može 10 inspektora da u svom poslu, pa ni 20, ne može da pokrije celu Srbiju da bi posao bio koliko toliko završen u bilo kojoj oblasti. Dakle, mi vam kažemo da tamo gde zaista postoji potreba, ali normalno raspišete konkurs, primite ljude koji ispunjavaju uslove, a ne da primate na određeno vreme stranačke aktiviste. I šta se onda dešava? Taj stranački aktivista, i sad vam ja govorim sve ovo što je apsolutno prisutno u praksi, taj stranački aktivista na nekom kiosku kupi diplomu i automatski sa mesta, na primer, kafe kuvarice postaje savetnik, dobija veću platu i, nažalost, za 2-3 meseca dobija neki ozbiljan posao tipa nekog inspektora i tako dalje. I ne može se sa takvim kadrovima uraditi ništa ni u lokalnoj samoupravi, ni u državnoj upravi. Ne može, ministre. U državnoj upravi obojici ministara se obraćam. I vi to dobro znate. Pogotovo, gospodine vi, Ružiću, koji ste duže od gospodina Đorđevića i bili ste narodni poslanik i znate, pratili ste sve šta se dešava. Mi u državnoj upravi, a nažalost i u lokalnim samoupravama i u pokrajinskim administracijama, imamo, ljudi, ozbiljan problem. Vi nemate na prste jedne ruke da izbrojite ljude koji znaju da rade svoj posao. Evo, ja neću nikoga da prozivam. Pitajte ljude koji rukovode Skupštinom. Pitajte ljude koji rukovode vašim ministarstvima. Ne mislim vi kao ministri, nego, ne znam, sekretari i u ovom, više rekla bih, tehničko-tehnološkom smislu koji rukovode. Vi nemate ljude koji znaju da rade posao. Ovi koji dolaze sa štancovanim diplomama, prvo, ne znaju, drugo, neće da uče, treće, otvoreno kažu: ti ćeš meni da kažeš da ja nešto radim, pa ja sam ovde zaposlena preko stranke. Otvoreno tako kažu nekom od starijih kolega koji pokušava da ih nešto nauči. Verujte, kada još ta jedna grupa ljudi koja treba da ide u penziju, kada ode u penziju, verujte da neće imati ko da uradi ni najjednostavniji posao u lokalnim samoupravama i u državnoj upravi. I mi iz tog razloga govorimo: primajte tamo gde ima potrebe, zapošljavajte pravnike, mlade pravnike koji su završili državni pravni fakultet. Dajte im da uče posao, dajte im da nauče, nisu ovo jednostavni poslovi. Poslovi državne uprave i lokalne samouprave nisu jednostavni poslovi. Zahtevaju i znanje, i ozbiljnost, i iskustvo. Vi radite na tome, svesno ili nesvesno, da potpuno ostanu devastirani ti najznačajniji organi za funkcionisanje države. Zašto dalje mislimo da ovo agencijsko zapošljavanje nije dobro? Dakle, zašto bi nama niko, ni ovaj zakon, ni obrazloženje, a ni ministar nije objasnio, osim toga što moramo da se uskladimo sa nekim na međunarodnom nivou, šta dobijamo mi ovim agencijskim zapošljavanjem? Šta dobijaju zaposleni koji će biti ustupani? Kaže, bit će ustupljen nekome. Ovo je nacionalna služba za zapošljavanje u nekom žnje obliku, ovo što predviđate ovim zakonom. Zašto neko, ako mu treba pravnik, ekonomista, inženjer, lekar,
ne znam šta, zašto ne može normalno raspisati konkurs i primiti nekoga ko ispunjava uslove? I zašto ga ne može primiti na neodređeno vreme? Zašto to mora da se radi preko agencije? Koja je uopšte uloga agencije? Šta će da radi ta agencija, šta će ljudi, da li će se prijavljivati na nacionalnoj službi ili agenciji? I šta će oni tamo da budu u agenciji, Bože mi prosti, ko u ulici Crvenih fenjera poređani, da neko dođe da ih bira da rade? To je prosto neverovatno. Prosto je neverovatno šta ste vi ovim predlogom zakona predvideli. I ko može uslove, tek koje ste uslovi dali, da se može, ko može i kako može osnovati ovu agenciju. Može otprilike svako kome padne na pamet, ali na koji način će, predvideli ste ovde i da će agencija, ako zaposleni poslodavac, korisnik dužan je da ustupljenom zaposlenom naknadi štetu koju je ustupljeni zaposleni pretrpeo na radu. Ako on neće iz nekog razloga, agencija je supsidijarno odgovorna za naknadu štete. Iz čega će ta agencija da tu naknadu štete isplati? Na osnovu čega je supsidijarno odgovorna? Nigde ne piše da treba ni jedan jedini dinar da ima bankarske garancije. Prema tome, nema, ovaj član vam je potpuno ovaj stav drugi člana 33. vam je potpuno nepotreban, neupotrebljiv. Dakle, može taj ustupljeni zaposleni, što mi strašno izgleda samo kao pojam, ustupljeni zaposleni, može da pretrpi ne znam kakvu štetu, poslodavac neće da nadoknadi tu štetu, agencija nema pare zato što nema obavezu da ima pare. Zato što može da je osnuje onako, kome god padne na pamet. Ali važno da kažete da to privredno društvo, tako bi se zvala ta agencija ili preduzetnik, ispunjava prostorne i tehničke uslove za rad. E, stvarno kakve? Kakve prostorne i kakve tehničke uslove za rad treba da ispunjava? Ta agencija, kako ste je vi ovde normirali ovim zakonom, treba da ima dva kompjutera i dva zaposlena koji će evidentirati ljude koji se prijavljuju i ljude koje ustupate. Kakav drugi prostor vam treba za to i kakvi drugi tehnički uslovi vam treba za to? Umesto što ste to propisali, trebalo je da propišete da moraju obezbediti bankarske garancije u nekom ozbiljnom iznosu. U ozbiljnom iznosu. Jer šta će se desiti ako poslodavac ne isplaćuje tom ustupljenom zaposlenom sve ono što je predviđeno ovim zakonom? Šta će? Da se tuži? Pa će da dobije radni spor za 5 godina, toliko minimalno traju radni sporovi u Srbiji. Dakle, ni ovim zakonom, ni na koji način niste vodili računa o zaposlenom. Vama je ciljna grupa, su vama poslodavci. Naravno, mi nemamo ništa protiv, poslodavci moraju imati određene uslove, moraju imati dobre uslove da bi se otvarale firme, da bi se ulagalo. Sve to normalno i mi sve to prihvatamo. Ali ne može zaposleni biti poslednja krpa kojom svako može da obriše pod. Ne može. Prvo, ne može zaposleni da radi za minimalac od 30.000 od kojeg ne može da napuni tu najnižu potrošačku korpu. Mora imati bar 37.000 dinara. Mi ljudi u Srbiji imamo 300.000 ljudi koji rade za minimalac i 400.000 koji imaju svega možda 1.000 dinara više od minimalca. Reče ovde koleginica, ovim zakonom će se suzbiti siva ekonomija. Kako? Kako će se suzbiti ovim zakonom o agencijskom zapošljavanju? Nema ovde, nigde tu ne piše kako će se suzbiti. A svi znamo, javna tajna u Srbiji, da oko 70% zaposlenih koji primaju minimalac, koji je još uvek 27.022 dinara, 5.000 dinara moraju da vrate poslodavcu u kešu. To smo svojevremeno govorili Aleksandru Vučiću kad je ovde predstavljao ekspoze kao premijer i on je tada rekao da zna za tu pojavu i da će vlada učiniti sve da je više ne bude. Verujte, ta pojava nije smanjena. To postoji i dalje. Evo, problem opet, možda imate dobru nameru, ali recimo nemate inspektore. Ljudi se plaše da ovako nešto prijave,
zato što nikada se nije desilo da inspekcija rada stane na stranu zaposlenog, nikada. A zaposleni da bi tužio mora prethodno da se obrati inspekciji rada, pa tek kad dobije mišljenje i stav inspekcije rada, onda može da tuži. Ali inspekcija rada redovno stoji na stranu poslodavca, zato što možda po prijavi prošeta, ode sa poslodavcem, ode na ručak, malo časkaju, druže se i šta će, mora da donese mišljenje koje nije u interesu zaposlenog. I onda to kasnije rukovodi sud i onda se tako dešava sve što se dešava. Dakle, kanite se agencije za zapošljavanje, skinite zabranu zapošljavanja, završavam kolega, skinite zabranu zapošljavanja u javnom sektoru, zapošljavajte ljude na konkurs, nemojte na određeno vreme, nemojte partijske kadrove, zapošljavajte ljude koji su osposobljeni, koji imaju stručnu spremu, koji su redovno završili fakultete, pa da krene konačno i lokalna samouprava i državna samouprava da radi ozbiljnije u interesu apsolutno svih građana koji žive u Srbiji. Hvala. Zahvaljujem koleginice Radeta. Reč ima predstavnik predlagača Branko Ružić, ministar državne uprave i lokalne samouprave. Izvolite, ministre. Zahvaljujem. Upravo na tragu ove inspirativne diskusije koju je iznela narodni poslanik Vjerica Radeta, samo želim zbog javnosti da ukažem na određene stvari koje korespondiraju sa istinom. Dakle, što se tiče platnih grupa i platnih razreda, da, one postoje i uvedene su, postoje u sistemu državnih organa, uvedene su počev od 1. januara 2007. godine i tada je usvojen zakon o platama državnih službenika i nameštenika i tada je taj zakon bio reformski. Kao što znate, državni organi obuhvataju ministarstva, posebne organizacije, organi u sastavu ministarstava su zaposlene u sudovima, pravobranilaštvima, tužilaštvima i naravno zaposleni u nezavisnim državnim organima. Postoji 13 platnih grupa i 8 platnih razreda. Što se tiče napredovanja, svake dve godine je moguće da na osnovu učinka i ocenjivanja se podigne državni službenik za jednu platnu grupu. I ono što jeste naša intencija, to je da ovaj obuhvat od otprilike 40.000 zaposlenih na koji se ovaj sistem odnosi podignemo na sve javne službe, što bi iznosilo preko 400.000. Kritika da ovde nismo izneli opravdanje zašto se ovo odlaže, mislim da ne stoji. Ja sam vrlo jasno rekao koji su razlozi i kolika je kompleksnost uvođenja implementacije ovog reformskog sistema plata i mislim da je mnogo važnije da to uradimo na jedan mudar, pametan, koliko je moguće brz, ali ne brzoplet način. I tačno je da su ministri i razne vlade obećavale reformu sistema plata i to uopšte nije sporno, ali mislim da od 2015. smo uradili mnogo toga kako bi došli u poziciju da ovaj sistem primenimo od 1. januara 2021. I ne vidim bilo šta sporno u tome što sam dao argumentaciju zašto praktično odlažemo primjenu do 1. januara 2021. Mi ranije nismo imali ni ta četiri nova zakona o platama, niti smo imali sistemski zakon, niti smo imali katalog radnih mesta, niti su praktično vršene implementacije kataloga radnih mesta u sistematizaciji svih javnih službi. Kada govorimo o javnim službama, dakle govorimo, ponavljamo, 400.000 ljudi, o specifičnosti ili specifičnostima koje postoje u raznim javnim službama, od zdravstva, prosvete, socijale, kulture, turizma i tako dalje i tako dalje, o potrebom da se razgovara i sa ministarstvima i sa resornim ministrima i naravno sa sindikatima kako bi došli do najmanjeg zajedničkog imenitelja ili do nekog što je moguće višeg
konsenzusa, tako da rekao bih da, da smo dali vrlo jasnu argumentaciju, ali ćemo imati prilike, dakle, da je ponavljamo tokom ove sesije, tako da ne vidim u tome bilo kakav problem. Što se tiče pomenutog deficita inspektora u raznim inspekcijama koje ih ima, ako se ne varam, 44 na nivou Republike, ja bih samo podsjetio da je vlada Srbije donela zaključak na osnovu akcionog plana i jedne funkcionalne analize u funkcionisanju inspekcije koje je radilo koordinaciono telo za inspekcijski nadzor. Taj zaključak predviđa prijem 1281, ako se ne varam precizno, novog inspektora u periodu od sledeće tri godine. Status inspektora smo takođe podigli, samim tim i njihova primanja, tako da ni ova kritika koja je dobronamerna, uveren sam, ne stoji u svom punom kapacitetu. Ono što je takođe važno, govorimo o tom navodnom ocenjivanju koje nije objektivno, koje može nekada da vodi ka zloupotrebama. Mi smo se i sa tim uhvatili u koštac i mi smo prošle godine u ovom domu ste glasali kako ko, naravno, ali je donet zakon o državnim službenicima u državnim organima gde smo uveli kompetencije i gde želimo da objektivizujemo tu ocenu i da prosto dovedemo stvari u red na taj način. I mislim da smo i tu pokazali spremnost i ozbiljnost da praktično na jedan nov način upravljamo i ljudima i učinkom tih ljudi kako bi oni bili nagrađivani. I na tragu onoga što ste i vi rekli, uveren sam da i vi smatrate da je uvođenje platnih grupa i platnih razreda nešto što je potrebno državi Srbiji, zaposlenima u javnim službama, kasnije naravno da proširimo i taj obuhvat i na druge. I uveren sam da ćemo to učiniti sa 1. januarom 2021. i vidjet ćemo sve benefite koje jedna takva reforma sistema plata nosi, pre svega po zaposlene, ali i po funkcionisanje samog sistema. Što se tiče zakona mog kolege Zorana Đorđevića, uveren sam da će imati sasvim jasnu argumentaciju, imajući u vidu da je trenutno službeno odsutan, ali se vrlo brzo vraća, a imamo čitav dan ili možda dva dana ili tri dana pred nama gde će jasnom argumentacijom pojasniti ono što je upućeno kao kritika prema efektima ovog zakona. Hvala vam. Zahvaljujem ministre Ružiću. Pravo na repliku narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Onaj prethodni režim ostao je zapamćen po izrazu su transparentnost, a vi ćete ostati po izrazu implementacija. Valjda hoćete da fascinirate narod kad vas sluša, pa onda ministar Ružić, koji inače voli tako da koristi neke neobičajene izraze, kaže da moja diskusija ne korespondira sa istinom. To se ovako da svi razumeju, kažu da sam ja iznela lažne podatke. Ne, nije tačno. Sve što sam rekla je apsolutno tačno. Ako vi tvrdite da imamo platne razrede, onda ne znam zašto ste vi sad na kraju pomenuli da treba da se usavršavaju platni razredi i platne grupe, a osim toga onda skrenite Ani Brnabić pažnju da ne daje izjave koje su dezinformacija. Ona kaže ovo što mi tvrdimo da se mora uraditi zakon o platnim razredima. Zakon o platama državnih službenika i nameštenika nije taj zakon, gospodine Ružiću. I vi to dobro znate, ali to, kažem vam, opet lepo zvuči. 1200 i više inspektora, kažete, primit ćete u naredne tri godine. Pa primite ih odmah. Ne može bespravna gradnja čekati tri godine. Ne mogu
problemi u, ne znam, koji su u nadležnosti inspektora trgovine čekati 3 godine. Ne može ono što je u nadležnosti inspekcije rada čekati 3 godine i tako svih tih 40 inspektorata. Dakle, nemojte da se plašite da radite onaj posao koji je zaista u interesu građana. Nemojte da se plašite da će neko da vam kaže, evo, primili ste 1000 ljudi. Mi ponavljamo, raspišite konkurs i primite zaista ljude koji znaju da rade i koji su završili normalno redovne fakultete. Evo, samo još jedna rečenica, kažete, prošle godine je usvojen zakon da bi bilo manje zloupotreba kod ocenjivanja zaposlenih i onda ste kao kriterijum uveli kompetenciju. Zaista nešto što je nedefinisanije niste mogli uvesti. Tek to je unelo pometnju i tek to je izvor zloupotreba. Hvala. Zahvaljujem, koleginice. Reč ima predstavnik predlagača, ministar Branko Ružić. Izvolite. Ja se zaista zahvaljujem na ovom pojašnjenju. Nikada mi nije namera bila da koristim bilo koju tešku reč, ne daj Bože da govorimo o tome da neko iznosi laži, jer to svakako ne očekujem od bilo kog odgovornog narodnog poslanika, ali kada kažem da nešto ne korespondira sa istinom, to je činjenica. Činjenica da platni razredi i platne grupe ne postoje, na primer, na nivou jedinice lokalnih samouprava, a to je izneto u ovom prethodnom obraćanju. Dakle, rekao sam po kom zakonu i u kojoj sferi se platne grupe i platni razredi, u kojoj sferi postoje. Rekao sam da ima 13 platnih grupa, 8 platnih razreda i da se to odnosi na oko 40.000 zaposlenih. U pravu ste i vi kada ponavljate ono što je predsjednica vlade rekla, da je potrebno da se uvedu platne grupe i platni razredi u čitavom javnom sektoru. Dakle, i vi, i premijerka, i ja, kada o tome govorimo. Dakle, govorimo o tome da pravimo mnogo veći obuhvat na taj način, tako da ne vidim bilo koji razlog za nerazumevanje. Polemiku, ovo ne vidim uopšte kao polemiku, mislim da je korisno da svojom kritikom ukažete na eventualne probleme, a da mi, ukoliko smo u mogućnosti, odgovorimo časno, pošteno i jasno. Ja se trudim da to radim i to ću učiniti i nadalje. Hvala vam. Zahvaljujem, ministre Ružiću. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Pa evo, mislim da je u duhu parlamentarne demokratije da ne bude ministrova poslednja. Ministar je sad priznao ono što ja od početka govorim. Nemamo platne razrede i platne grupe za sve zaposlene u javnom sektoru. I, dakle, to je ono što mi mislimo da je neophodno da se uradi i da je neophodno da se skine zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, ne zato da bi se kapom i šakom ljudi zapošljavali u državne organe, nego zato što postoje zaista poslovi koji nisu pokriveni, a koji zbog nepokrivenosti, pre svega inspekcijskim poslovima, ljudi na terenu imaju ozbiljne probleme. I to je ono na čemu Srpska radikalna stranka insistira od ovog saziva i stalno vam na to skrećemo pažnju i vi stalno obećavate da će to da se desi od naredne godine i godina za godinom. Evo, ovo je poslednji budžet i poslednji ovi zakoni koji su vezani za zakon o budžetu, koji su u ovom sazivu narod, koji će se doneti u ovom sazivu Narodne skupštine. Vi niste ispunili ni jedno obećanje. Nema platnih razreda, niste skinuli zabranu zapošljavanja. Ova godina je prošla bez usklađivanja penzija za penzionere, zato što nas niste poslušali, što u zakonu niste predvideli da penzije moraju da se na određeni način usklađuju. Vi ste rekli, to će ministri da se dogovore. Mi smo znali da od tog posla nema ništa i 2019. godina je prošla bez, tačno onako kako smo rekli, bez povećanja, odnosno usklađivanja. Možda usklađivanje bude i smanjenje, pogotovo po ovom zakonu koji ste vi predvideli, koji je bio u onoj prvoj grupi o kojem se već
ovde raspravljalo. Dakle, mi samo želimo radi javnosti, i vi sami ste rekli da hoćete da objasnite radi javnosti, mi ne krijemo, mi se ovde obraćamo pre svega javnosti i želimo da javnost zna kako funkcioniše Vlada Republike Srbije. Hvala. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Reč ima narodni poslanik Aleksandar Stevanović. Izvolite, kolega Stevanović.